Metaloplastika je pre početka svoje utakmice sa ekipom Rudara obeležila značajne jubileje ljudi koji su uz ovaj klub već nekoliko decenija unazad. Koliko zapravo ljudi iz Senke jesu važne karike u funkcionisanju kluba i slaganju svih kockica za uspeh, govori i podatak da već 25 godina novinar Milovan Đenadi Đenka ima zadatak oficijalnog spikera na utakmicama kluba. Menjali su se igrači, treneri, uprave, a Đenka je uvek bio tu. Da podstakne publiku za aplauz više, da podgreje atmosferu kada zatreba, da pohvali najbolje. Dres šampionskog kluba sa brojem 25 Đenadiću je uručio direktor Metaloplastike Slaviša Stojinović. Kao da je proletelo u jednom trenutku, ni sam ne mogu da verujem, 25 godina, kraj oktobra 95. trener je bio Veselin Vujović, počeo sam da radim taj posao kao oficijalni spiker Metaloplastike i evo do današnjeg dana ostao na tom mestu. Zaista gledao kako masa momaka kreću od ničega, od nule, postaju velike rukometne zvezde, zarađuju velike novce, ali uvek su znali i setili se Đenke da stanu, da popričaju kad god su u Šapcu. Razlike u principu nešto nema, osim što je srpski rukomet sad baš na niskim granama, bar što se tiše ligačkog takmičenja. Metaloplastika opet ima ekipu da bude u prve tri i nadam se da će tako i biti. A ovo što su se setili zaista je divno i lepo i govori o Metaloplastici, o njenoj veličini, o tome da klub vodi računa i o najsitnijim detaljima. A ovaj poklon će mi zaista služiti, eto, da ga ostavim amanet svojoj deci, unučadima, da kad pogledaju Đenka 25 godina, znaju odmah da je to bilo u Šabačkom Metaloplastiku, s kojom sam prošao i kompletno Seka ligu, putovao u Slovačku, Hrvatsku, u sva mesta gde su Sloveniju, gde smo igrali i da su zaista, tad sam shvatio putujući, koja je veličina ime Metaloplastike u Evropi i dan danas. Još jedan jubilarac poneo je priznanje. Dres sa brojem 30 pripao je Aleksandru Acigligoriću, koji radi u Metaloplastici već tri decenije. I u dobrim i u teškim trenucima uvek je iznad svega bio posao, odgovornost i posvećenost. Aca je još jedna neraskidiva nit sa Metaloplastikom. Pa prvo sam počastvovan, stvarno sam počastvovan i iznenađen. Setili su se za moji 30 godina koji su eto prošli i drago mi je što sam u tako velikom klubu proveo svoji 30 godina. Nadam se da sam dao neki doprinos i veoma mi je drago i još imam samo želju da postanem i prvak sa mnom u toku mog radnog staža. I to je to. Zahvalio bih se svim mojim saradnicima koji su radili sa mnom, koji su sada direktoru Stojanoviću, koji se setio i on, eto, stvarno neizmerno sam srećan zbog toga što sam u tako velikom klubu kao što je Metaloplastika. Metaloplastika je ovim gestom pokazala da klub sa tradicijom i veličinom ništa ne prepušta slučaju, jer nagrada za igrače i trenere stiže na terenu, a za ljude iz Senke ovaj, barem trenutak slave, ostaje upamćen za sva vremena. Evo nas ponovo u studiju, pogledali ste prilog. Metaloplastika je pre početka svoje utakmice dodelila priznanje jubilacima. Moj kolega Milovan Đenadić, Đenko, večera sa nama, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, Tanja. I Aca Gligorić, dobroveče, dobro došao. Dobroveče, Tanja. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu da budete moji gosti večeras. Ja rekoh mnogo puta kod Đenke u njegovim emisijima, on po prvi put večeras kod mene. Pa dobro, uvek moram nekad biti prvi put. Tako je, ali povod nam je genijalan. To ne znači da je poslednji. Tako je. Mladi smo, hvala Bogu, ima vremena u narednih 50 godina se viđemo. Družit ćemo se ovde. 25 godina uz Metaloplastiku, 25 godina rada na svim utakmicama, promocijama kluba, sve ono što je bilo lepo sa Metaloplastikom. Bilo je i onih drugih, naravno, trenutaka. Đenka, kad sve sabereš i oduzmeš, čega se najradije sećaš? Pa naravno da se uvek najradije sećam nekih pobeda. Sećam se nekih velikih svetskih igrača koje sam predstavljao. Malo pre sam pričao dok smo čekali da uđemo u studio. Sećam se plejade mladih momaka, mislim da sam to rekao i u prilogu,
koje sam gledao kad su počinjale prve rukometne korake i onda su napravili neke velike karijere. Ali kažem, to su sjajni mladići, znači uvek kad su u Šapcu, uvek kad desi Đenka, uvek zovu, jave se i tako dalje. To u principu čovjeku mnogo znači. Znači da neko priznaje to što je on radio, znači da se to što on radio dopada tim nekim mladim ljudima. Do duše, ja sam mladalački duh i danas ja se klincima iz druge ekipe Metaloplastike onako naravnopravno. Ali zaista je lepo. A sticajem okolnosti, slučajno je došlo do te saradnje 95. godine. Zaista je sticajem okolnosti. Rekao si, 95. Veselin Vujović bio trener ekipe, tada je priča krenula zapravo. 96. Vukal. Prethodilo je nešto, ja sam na Radio Šabac došao negde na proleće, mislim u aprilu 95. i onda je došla jesen. Sport je nekako uvijek bio moja vokacija, moja interesovanja. Negde tamo na jesen, ja mislim da je tad, ne mislim, direktor je bio Vladica Spasojić, i pitao mene, imaš li neku koleginicu onako zgodnu, lepo, dobro da može da radi utakmice? I ajde, ne moram sad da govorim imena, ja kažem, evo. I onda posle te dve utakmice odradila koleginica, onda došla, sve je zgodna i lepa, ali ne poznaje rukomet. Možeš to ti? Kažem, ajde da probamo. I onda je to krenulo tada i evo, traje i dan danas. Kažem, zaista mnogo, mnogo lepih trenutaka. Ali sport je ono što u čoveku izaziva i najbolje i najgore, najlošije što nosi u sebi. Tako da je tu bilo svega i svačega, ali kad se glava ohladi, onda to izgleda sasvim drugačije. Aca takođe, 30 godina u Metaloplastici. Ja volim da kažem da ljudi kad dođu na tribine pogledaju šta se dešava na terenu i misle to je to. A zapravo ljudi iz senke, kao što je Aca u Metaloplastici, su velika dragocenost i blago onom ko ima takve ljude u svom klubu. I za tebe je sigurno bilo i lepih i manje lepih trenutaka, ali Metaloplastika je uvek bila iznad svega. Tako je, Tanja, prvo da ti se zahvalim na pozivu, tebi i gospodinu Marinku. I da, baš tako, Metaloplastika je jedan veliki klub, meni je bilo čast ove 30 godina koje sam u tom klubu i sve što mogu reći to je da mi je drago, da volim i eto, mislim to je u osnovi toga. Sve što imam da kažem ovde kod tebe kao gost, to je to. Aca je donio i ovaj dres koji je sa brojem 30, Metaloplastika. Đenka reče, njegov je beli, samo piše 25. Samo piše 25. Ali ono što, ljudi, ja želim da vas pitam, zajedno smo na mnogim sportskim dešavanjima i tolike godine smo svi zajedno u sportu. Posebnost je biti deo bilo koje sportske ekipe, manifestacije, događaja, a kada ste naročito privrženi klubu, kao što ste vas dvojica u Metaloplastici više od 2-3 decenije, onda se čovek saživi i onda ovo što Đenka reče, em mi je zadovoljstvo, em preživljavam neke trenutke kao da je moje, a zapravo od mene najmanje zavise nekad neke stvari. Upravo tako. Ono što sam ja hteo sad, ovo što je Aca rekao, ljudi iz logistike, ti koji se ne vide, mnogo malo vole da pričaju, mnogo malo vole da se hvale, oni su uvijek u senci i uvijek završe svoj posao i to nije samo Aca, znam još takvih ljudi. Pa jeste, pripadno se rađa, znači ono ti jednostavno počinješ da osjećaš da si deo neke priče. Bio sam, znaš i sama, dug niz godina i deo priče Šabačke mače, onda sam zarekao da tamo više neću otići na utakmicu i nisam otišao, ja mislim, poslednjih 7-8 godina. Nisam se ni sa kim zakačio, samo sam video da tadašnji upravi nekome ne odgovara da Mačva ide gore, ali nećemo sad o Mačvi, znači ja nisam teo budem deo te priče. A ovde je uvek postojala ta želja, nažalost, ovih 25 godina nismo uzeli titul, uzeli smo taj kup, ali bilo je, zaista je bilo ekipa koja je bila najkvalitetnija, ali jednostavno se nije događalo. Ali uvek postojala želja da se uzme ta titula, da se bude prvi. Putovalo se, znači rekao si u prilogu, prošao sam kompletan ciklus Eha Lige, gledao kako to izgleda na strani, to sasvim drugačije izgleda, kako ekipa funkcioniše, kako trener, kako oficijalni predstavnik, kakvi su sastanci, da utančine koji igrač kako šutira, ko šta kako radi, to nisam imao prilike pre da vidim dok nisam to prošao. Ali sam zaista video da gde god smo došli,
Ljudi su nas dočekali. Iako je Metaloplastika 85. 86. bila svetski prvak, ono zvanično kao drugi najbolji klub 20. veka, rukometni, a u principu za nas prvi, boli nas uvo za Barcelonu. Ali dođeš u Slovačku, čekaju te pred hotelom Metaloplastika. Dođeš u Zagreb, ljudi dočekaju, znači, posle svega onoga što se događalo, Metaloplastika, aplauzima su nagrađeni. Dođeš, ne znam, u Našice, u Skoplje. To, još to ime u Evropi, još uvek mnogo znači. Zaista mnogo znači. A to, ti si rekao u ovoj priči, kada smo uzimali izjave, želeo bi, evo, jedna od želja ti je da dočekaš sa Metaloplastikom da osvojiš jednu titulu. Tako je, Tanja. Radio sam tu, uzet je kup i sad je red na titulu i nadam se da će to biti dok sam ja u klubu. Ali evo, da se nadovežem na Đenku, Metaloplastika je stvarno veliki klub i dokazala se na terenu. Nekada je sad, međutim, i ljudi koji rade u tom klubu su veliki i časni, pošteni ljudi koji vole taj klub, od naše administracije pa do trenera i tako. I na ličnom primjeru sam to mogao da vam sada kažem, kako su se oni pokazali, ja sam, posle moje teške bolesti, stvarno su ljudi tu se pokazali su jednu ljudsku veličinu i pokazali su Metaloplastiku s neke druge strane. Sa neke druge strane, tako da tu, eto, mislim, nije to samo teren, nije to samo Metaloplastika, su i ljudi u njoj. Tako je. Koji su uvek bili i bit će, ja mislim i nadam se. To je ono zapravo što veže, kao što sam rekla, i u lepim i u manje lepim trenucima. Đenka je neko ko ponekad šabačku uspavanu publiku zna da animira, da krene u... Nije ponekad, Tanja. Vrlo često. Godinama imam otisak kao da su ljudi došli u pozorište. Došli gledaju utakmicu i kao to, ono, ljudi došli smo da navijamo za svoju ekipu, da pomognemo tim navijanjem. I x puta se desilo da nekako kad ih pokrenem iz tog mrtila, onda krene sve i naprave se preokreti. Bošković iz Partizana je posljedne utakmice rekao: Vladice, vama svaka čast, ali vaš najbolji igrač iz čas je bio Đenk. I da ono je preokret. Ne da bi kao nešto, ali to mnogo znači. Kad hoćeš u pozorište, odeš tamo, ćutiš, gledaš predstavu, aplauzom nagradiš glumce i zdravo, utakmica. Ne treba da psuješ protivnika, nikad to ni ne treba da vređaš, ali da navijaš za svoje. Zašto si došao ako nisi zbog toga došao? Ali sam imao uvek zbog tih nekih sujeta, ja sam uvek imao utisak da jedan deo tribina u stvari je došao da gleda poraz. Ali hoću javno da obećam Maci, poslednju godinu pred njegovu penziju uzet ću mu titulu, ja ću to završim. Evo, javno obećam. Ja ću to da vam završim i kad je pričao... I kad je pričao o veličini Metaloplastike, pa eto, odgovorno, dakle, ali zaista odgovorno, evo, gledam u kameru, u nekim klubovima se i ne zna ko je oficijalni spiker. Tamo neki koji nešto priča, nabroji igrači i tako dalje, a ovde su se setili i godišnjice i da me obaveste, to ti govori da je klub, znači, ima svoju veličinu, vodi računa o svakom detalju, da svako ko je na svoj način dao neki doprinos, eto, nije to nešto, to je dres, ali ću ja da ga uramim i da ga ostavim mojim unucima, baš me briga, neka to vide. I još jedna zanimljiva stvar, Raco, više nismo o tome razmišljali. 25-30 godina, menjali su se predsjednici upravnih odbora, sportski direktori, o trenerima da ne pričam, i igrači. A ja i Jaca, ostalo da smo najduže na to opasti. Dobro, nije samo ja i Jaca, ima tu još ljudi. Ima Goca, ima ekipa, šalim se, naravno. I za sve ovo moje, hoću iznad svega da zahvalim i moji koleginici Gordani Čolić, koja je bez nje... 35 godina, ne 5 godina. Pa ona je više, ali ja hoću s moje strane samo da se zahvalim za sve ono što je pomogla i meni u mojim najtežim trenucima. Nije ona tu s nama, ali sigurno zaslužuje i više nego toga. Đenka je rekao kolika je institucija Metaloplastika. Mi svi znamo kolika je institucija Metaloplastika, ali nema tu veliki broj ljudi. Zapravo, vi ste svi vezani jedni za druge. To je mali broj ljudi koji radi sve poslove, dovoljno da Metaloplastika uvek organizaciono bude na vrhunskom nivou i zaista sve čestitke
od svih koji žele da sagledaju svaki segment rada kluba, jer kao što sam rekla, nije samo doći i pogledati utakmicu na terenu, zaista ima ljudi koji i tekako danonoćno rade i misle o Metaloplastici. Đenka, ja se samo sećam jedne utakmice, evo recimo, meni je ostalo posebno Metaloplastika Zagreb, Seha Liga, predstavljeni svi igrači, nije predstavljen najbolji igrač Zagreba i svi u čudu, a on ponaosob. Ali smišljeno. Smišljeno, zašto? Očekivali smo ove reakcije publike, ipak je to bilo gostovanje prvi put jedne hrvatske ekipe posle svih onih čuda koje su nam se događalo 90. godina. I razmišljali smo šta i kako da nekako relaksiramo, da nekako opustimo atmosferu. To je već bila ideja pre predstavljanja. Znači, kako su oni krenuli, momci od onog prolaza iz hale ka sredini terena, sa one suprotne tribine, krenuli su zvižduci, krenuli su uvrede, čak je poletela jedna flaša Coca-Cola polupuna, što je nagoveštavalo svašta. I onda sam predstavljao igrače, redom predstavljao, dolazim do Balića, on već muka kreće nogom da izađe, ja ga preskočim, najavljujem sledećeg, onda ceo stručni štab na čelu s Linom Červarom koji je služio vojsku u Šapcu, pa sam rekao da je naučio rukometu sve što zna u Šapcu. A onda iza mene sad zapanjena publika, šta je ovo? Možemo pričamo ovo ili ono, Ivano Balić je u tom trenutku bio najbolji rukometar sveta i sad svi kao koji je ovaj kreten, ne da nam Ivana Balića. I onda, kao iza mojih leđa ide, a Balić. I onda kad ovako se okrene u mikrofon, kaže, pa vi mislite da sam ga ja zaboravio? Pa njega nisu zaboravili najbolji golmani sveta. Jedan, jedini, jedinstveni, najbolji rukometaš Ivano Balić. Ni jedan incident nije bio tokom utakmice. Nastali su aplauz i ovacije. Posle utakmice Ivano je mene našao u holu dole. Došao mi se zahvaliti, kaže, igrao sam na mnogim terenima velikim svetskim, ali nikada nigde nisam ovako bio predstavljen i poklonio me tada svoju majicu, ono Balić, ono original, a ja se to poklonim o mladom kolegi Dušanu Blagoviću, pošto ja volim mlade ljude koji vole sport i koji je krenuo tim nekim mojim putem u tom trenutku, rekao sam, Dule, ovo treba tebi, mislim. Bilo je dosta anegdota. Sad kad bi pričali, onda bi tvoja emisija mogla trajati do tvoje penzije. Do sledećeg jubileja. Do sledećeg. A onda će sledećeg, šta da rade, sledeći gosti će ti ući sedi u studiju. Tako je, do sledećeg jubileja. I za kraj samo želim da vas pitam, zapravo sve vreme pričamo o Metaloplastici, pričamo o sportu, pričamo o publici, a ova sezona bez publike. Đenka, kako to izgleda sada kada uđeš u halu, nema ljudi, samo momci na terenu? Pa bolje da se igre nikako, ikako nego nikako, ali nedostaje, pa i ta mirna publika nedostaje, sad i oni nedostaju, ma se ja trudim malo onim povicima da momcima ulijem te energije tog samopouzdanja, posebno u trenucima kad ne ide, ali zaista je gluvo, rekao sam gluvo, može i P umjesto V, ali ajde neka bude gluvo, nije to to, nije to taj ambijent, jer velike utakmice su uvek dali veliki ambijent i podrška publike i navijanje i tako dalje. Jednom se, evo ti još jedna, jel može? Može, naravno. Znači, to je bilo pretprošle sezone, igra se utakmica Metaloplastika Crvena zvezda u sportskoj hali Zorka, prenosi RTS, ta, sve, ono, u fulu. I sude Stojković i Nikolić, južnjačka dvojka, inače naša najbolje sudi u Evropi, ali ja tvrdim, možda u Evropi jesu, u Srbiji nisu. Mnogo sam utakmice gledao koje su uvodili namjerno u neke nerešene završnice, ali nisu sad u tom trenutku oni bitni. I sad fali malo pomoći Metaloplastici, ja krećem, znači ja kad dižem publiku nikada nisam, kažem, hiljaditi put zvao ili vređa ili ostalo, idemo za naše, ajmo da se branimo svi. Kad ja kažem idemo svi da se branimo, onda kreće u zvižduci, onda kreće lupanje, a tad i po najboljim rukometašima zadrhti ruka i ispadne lopta. I odjednom sudije kao prekid, dolaze do zapisničkog stola, onda kao stiže meni opomena da ja to nemam pravo da radim, jer onda ove RTS-a komentariše kao oficijalni spiker, zbog njega je prekinuto, neću da kažem šta sam mu rekao, nije za javnost, pošto je bio 3 metra od mene.
Elem, dođe polovreme, ja se idem dole, dobro sećam, Anđelković iz Niša je delegat, kažem, čemu je problem, gospodine Anđelkoviću, kao, vi ne možete to da radite, vi ste službeno lice. Ja kažem, gde piše sam službeno lice, ti vrlo dobro znaš, u zapisniku nigde nema oficijalnog spikera. Pa kao, ne piše, ali se to podrazuma, sad ćemo rekao da vidimo, ja okrenem Nebojšu Grkovića. Grka je jedan od najboljih sudija, dobar čovek pre svega, i kažem, Grko, tako, tako i tako, on kaže, a koja ti je to budala tamo? Iako je Anđelković iz Niša, daj mi ga na telefon, onda je on održao neku vakelu, ovaj, rekao, niste baš morali da zovete Grku, ovaj, ali stvarno nije u redu da tako kao po... Šta bi sam uradio? Najnormalnije je pozvao publiku da navija za svoje. E, kad se igra sa nekim, to nije bitno, ali kad se igra sa Zvezdom, Partizanom, pa to ne sme da se radi, kao i u svim ostalim sportima. Ali zato Šabac ima svoje posebno mesto i zato smo uvek trn u oku u svakom sportu, počev od rukometa, fudbala, pa dalje, je li tako. Ja vam želim da prvo zajedno sa mnom dočekate moj naredni jubilej sledeće godine, to je 1000 emisija sporta, a onda ću ja sa vama u vaše nove jubileje. Vi dobiješ tortu sa tisuću, ali može? Sa tisuću, ja, može. Ne može tisuću. Može. Ja ću dozvoliti da ti budeš oficijalni speaker na toj večeri i onda ti prepuštam sve. Ima da tižem goste. I onda ti prepuštam sve. Mnogo vam hvala. Želim vam pre svega dobro zdravlje, da i dalje budete odani velikoj porodici Metaloplastike, da zajedno pobeđujete i da dođemo zajedno do titule, obećali smo Aci večeras Đenka. Ja tako. Da su penziju nisu bili prvaci. Tako je. Hvala vam, momci. Hvala i tebi. Hvala tebi. U svakom slučaju. Poštovani gledalci, u nastavku emisije ponovo nešto novo. Nešto novo, ne znam da li ste u našem informativnom programu ispratili priču o kundalini jogi. Šta je to kundalini joga? Kako se vežba, trenira? Pričamo u nastavku emisije, ali prvo gledamo priloga.